Kaže oni meni, ono Srba nešto što je znalo srpski tamo, kaže, oče, mi ovde ne znamo srpski. Ako hoćeš da nam služiš na špansko, služi, ako ne, idi. U drugom delu razgovora otac Isailo Marković govori o mnogobrojnim čudima i interesantnim situacijama koje je doživeo tokom misionaranja u Argentini i zemljama Južne Afrike. Intervju i divne kadrove Bagdale, brda iznad Kruševca, koji su napravljeni tokom snimanja, možete pogledati sutra na našem YouTube kanalu Svetosavska bašta. Bogosluženja su bila zanimljiva. Dešavalo se da u toku bogosluženja, dok sam ja u oltaru, oni tamo u brodu crkve, neko mene ovako pipne za rame i kaže, ja se okrećem i čovjek kaže, e, oče da te pozdravim u sred liturgije. Ima jedna zanimljiva priča, odmah se prve liturgije, shvatim da dve trećine njih su rimokatolici, a jedna trećina pravoslavnih, a ja sad među njima ne mogu da razaznam ko su šta su, i dolazim u situaciju da ako ih odbijem od pričešća, neće niko više doći, a opet ne mogu da ih sve pričestim. I situacija jeste da u tom trenutku ja izlazim sa putirom i onda ta scena kada ja vidim da svi oni prilaze i pomolim se Bogu i kažem, Bože, šta sad da radim? Evo za neke mlade ljude jedna priča kako se postaje gradonačelnik grada. Kako ćete postanete gradonačelnici grada? Bio je tu gradonačelnik tog grada 20 i više godina neki čovek koga niko nikada nije mogao da pobedi. A Matija ga pobedio sa 80-20%. I izašao je na duel sa njim i u desnoj ruci je držao tu malu ikonicu Svetog Vasilija. Ja kažu, u toku duela ja ovako ljubim moju desnu ruku i sve ovako pokazujem. Mi, eto, ručavamo i družimo se. Naša deca posle tog ručka odu na čas folklora, na čas glume, na čas recitala i ono što pokazuju primjeri iz Severne Amerike, Australije i sve više dole iz Johannesburga, da ljudi žive za taj nedeljni dan, kada će se videti sa svojim prijateljima, kada će pričati svoj jezik, kada će osetiti atmosferu Srbije i srpskih zemalja tu, na tom pačetu zemlje oko našeg hrama i oko naših hramova u rasejanju. I zato smo mi pastiri srpskog naroda na tim prostorima i poslati da, eto, okupljamo naše stade.